Dobar dan ljudi, evo nas opet u Minecraft preživljavanje. Danas ćemo, dok nismo snimali, ja sam uradio nekoliko stvari, a to je, vidite, malo sam osvetlio i dodao neke nove stvari. Sad ćemo malo da napravimo staklo. Treba će nam malo drvjeta. Ostavimo ćemo to da se peče i otići nacepati još drveta za kramp. Izgleda da ljudi ipak ne možemo, zato što pada mrak. I evo nas ljudi, legli smo da spavamo. Ljudi, sad verovatno ima dosta zombija napolje i kripera, ali za svaki slučaj ćemo mi malo pretražiti okolinu. Kao što se vidi, tamo vidimo jednog pauka. Inače, u okolini nema apsolutno ničega. Sad ćemo nacepati drva za kamp i krenuti da kopamo rudnik. I ljudi, ja mislim da će to biti dosta i sad se vraćamo u kuću. Trebaju nam 400 pića. Još malo ćemo uzeti za svaki slučaj. I treba nam 2 krampa. Ok, to je to. I da, treba će nam nova sekira. Sad ćemo pokupiti za batle za rudnik. Sad ćemo da uzmemo malo drva da bismo napravili drveni ugled. Ljudi, dobro. Sad idemo u kuću. Već imamo 2 krampa. Tako da... naše stakla su gotova. Ojde ovdje.
I sad ćemo ljudi kraftovati batlje. Kao što sam i mislio, imamo... Ovdje ćemo ovako staviti. Ljudi, mislio sam da ovako, bolje mislio sam da će biti ok. Da vidim koliko su ovo ispilklo, već imamo 4 ovako. Znači, napravit ćemo još batlje. Ljudi, imamo dovoljno baklje, mislim čak dovoljno i za rudnik. Samo da pravicimo ovo ovdje. Ljudi, to su sve. Treba će nam još malo štapića za mač. Ok, napravit ćemo jedan mač. I krenut u rudnik, samo da spakiramo ove stvari u čest. Ljudi, uzet ćemo da napravimo jednu baklju. Još malo baklji i to je to. U stvari, ljudi, mislim da ćemo poneti rezervni... crafting table. I još rezervne štapiće. Za slučaj ako nam tamo zatrebaju. I mač samo da prebacimo. I to je bilo to, ljudi, možemo da krenemo. Što se tiče opremanja za rudnik. Idealno mjesto za rudnik. Može ovdje. I ljudi, ovo ćemo staviti kamena, tako da... Ljudi, ugalj. To će nam biti jako korisno kad pravimo batlje. Postavit ćemo jednu batlju ovdje i zatvoriti ovo ovdje. Da nam kojim slučaju ne uđu čudovišta. Ovo ćemo srušiti, pošto će nam kamenje trebati. Imamo 3 kamena za bar jedan kameni mač. I kameni kramp, ljudi. I to je bilo to, tako da ne trošimo mač. Tako, ljudi, sad možemo krenuti da kopamo dole. Već čujemo nekog pauka. Ljudi, idemo ovo da ostavimo u čestu. Nastavit ćemo vjerovatno... Idemo da ostavimo ugalj u čestu, ljudi. Taman već pada mrak. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ćao i vidimo se vrlo uskoro.